Ove subote na Adi Ciganliji biće održane tradicionalne trke u zmajevim čamcima i 9. po redu Dragon Boat festival. Na Adi Ciganliji Andrijana Radičević. Andrijana, kako će izgledati trke u zmajevim čamcima i ko u njima učestvuje? Miloš, evo ja upravo prisustvujem jednom od treninga. Ovde sa nama su srednjoškolci gimnazije Patrijarh Pavle i vidjet ćete upravo kako izgledaju zmajevi čamci i taj festival koji sutra počinje, a više o njemu i ko su učesnici reći će mi Ana Duduković, generalni sekretar Saveza Dragon Boata. Dobar dan. Dobar dan, pozdrav svim gledaocima 150 minuta. Evo danas imamo završni trening. U pitanju je gimnazija Patrijarh Pavle. Oni se pripremaju za sutrašnje finale koje se održava ovde na Adi Ciganliji. Ovo je već 8. godina za redom kako organizujemo Dragon Boat Cup za studente i srednjoškolce, a takođe i po 9. put organizujemo i Beogradski festival za klubove iz Beograda. Imamo ove godine i goste iz Rumunije. Ove godine je jako velika konkurencija, inače kada su u pitanju škole. Imamo čak 8 škola koje će se sutra takmičiti. Osim gimnazije Patrijarh Pavle, tu je sa nama i 9., 12., 14., gimnazija Stefan Nemanja, matematička gimnazija, takođe brodarska i hemijska škola i takođe imamo i naše fakultete. U finalu će nam se takmičiti geografski, poljoprivredni i šumarski fakultet. I ono što je specifično za ove čamce je to da oni imaju kormilara, imaju bubnjara, pa je to i posebna atmosfera, ali tako? Tako je. Na početku čamca sedi bubnjar i on diktira tempo veslačima udaranjem palicom u doboš, zato što je ovde akcenat na sinhronizaciji u čamcu, to jest da svi veslaju kao jedan i onog momenta kada bubnjar da tempo i udari palicom u doboš, svi veslači u isto vreme moraju da zabodu veslo u vodu. Na kraju čamca je kormilar, on daje instrukcije veslačima i sinhronizuje ih u čamcu, kao što ste malo pre videli kada je Zoran rekao hop, oni su pokrenuli čamac i tako da na trci moraju da slušaju i bubnjara i kormilara i da se skoncentrišu i da sinhronizovano dođu do cilja. Hvala ti, Ana. Evo, mi smo stigli baš na sam početak treninga, pa niste mogli da vidite kako izgleda to veslanje, ali svi zainteresovani koji žele da prisustvuju ovom festivalu mogu sutra da dođu na Adu Ciganliju i da navijaju i da osete tu takmičarsku atmosferu.